najavljivana kao bolnica koja će biti spas te COVID godine. Otvorili su je tadašnja premijerka i ministar zdravlja Ana Brnabić i Zlatibor Lončar. U izgradnju ovog zdravstvenog centra uloženo je više od 42 miliona evra. A danas naša ekipa koja je posetila nekadašnju COVID bolnicu zatekla je samo korov, smeće, smuštene rampe i jednog psa. Pitali smo stanovnike Batajnice šta bi prema njihovom mišljenju trebalo da bude na toj lokaciji. Šta bi trebalo da bude na mestu nekadašnje COVID bolnice ovde u Batajnici? Ne znam ja. Nemam ja pojma. Lepa, nek ste vi živi i zdravi. Ja mislim da bi najpotrebnije nama klinika neka, malo veća. Jer Batajnica je sad blizu 100.000 stanovnika. Pa na tom mestu možda nešto za decu, nešto da imaju. Neke neki Luna Park ili tako nešto. Pa da bude isto bolnica za teške bolesnike. A može i dom zdravlja, nije problem. Ja bi radije da bude dom zdravlja ovde uopšte da ne bude. Mislim, to nije daleko, ima prevoz, veliko je dovoljno. Šta bi trebalo, ima škole, ima mesec dajnica, šta bi trebalo da bude? Dom zdravlja ima. Znači, ne treba vam ništa? Pa ne treba. Pa ne znam, mislim, stvarno, da se to završio COVID ili ne, ili da na nešto drugo da se tu napravi neka druga odelenja za neko lečenje drugo, da nešto ne mora bi samo biti COVID. Starački dom. Je to najneophodnije? Pa nego šta, evo ću vidjeti, nemoj da prošetaju. Nemam riječ za to. Jedino mesolog da imamo, da bude bolnica neka, da možemo sve na jednom mesu da završimo. Hvali mi sve. I groblje najpre. A išao sam juče da vidim šta rade s grobljem, nema ništa. O sudbini bolnice koja je poslednjeg pacijenta primila pre skoro godinu dana i kad i sada zvrji prazna, a kapaciteti od 14.000 kvadrata i više od 900 postelja ničemu ne služe. O tome razgovaramo sa direktorkom i doktorkom koja je bila na njenom čelu. Moja sagovornica je Tatjana Adžić-Vukičević. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Čuli smo evo šta kažu građani Batajnice, ali ono što je mnogo značajnije, šta kažu zvaničnici? Šta je to što je u planu za ovu zgradu koju smo imali prilike da vidimo? Zahvaljujem se na pozivu da učestvujem u vašoj emisiji pre svega. I na to pitanje ne mogu da vam kažem da sam baš pravi sagovornik na tu temu. Dakle, mi svi koji smo radili u COVID bolnici Batajnica, znači 90% nas smo zaposleni u Univerzitetskom kliničkom centru Srbije, pa tako i ja. I mi smo imali svoje ugovore koji su se produžavali na 3 meseca, znači niko nije znao do kad će trajati ta pandemija. I konkretno moj ugovor je završen 17. juna. Prošle godine, dakle nešto malo skoro oko 10 meseci, i praktično sa tim su sve moje ingerencije što se tiču COVID bolnice Batajnica završene i mene i većine mojih kolega. Ali dobro poznajete strukturu ove zgrade, mogućnosti. Ono što je figuriralo u javnosti, to je priča o tome da li bi ovo mogao da bude neki prostor gde bi bilo palijativno zbrinjavanje pacijenata, teških onkoloških pacijenata. Uzimajući u obzir ono što su resursi ove bolnice, šta je to što bi bilo najadekvatnije? Evo ovako, znači, COVID bolnica Batajnice je lokalizovana na fantastičnom mestu. Znači, na sredini autoputa između Beograda i Zagreba, na jednom predivnom velikom prostoru. Ono što je broj jedan, što niko ne sme da zaboravi, a to je da ona ima 3 objekta. Tu mogu objekat A, B i C, mogu da budu različite namene, ne moraju da budu ni povezane ni bliske. Ono što krasi taj prostor, osim blizine, znači Beogradu, Novom Sadu, aerodromu Beograd, autoputu, jeste i to što ona ima preko 700 parking mesta. Što ako bi se nešto osmišljavalo, ja ću vam sad reći šta konkretno mislim. Dakle, mi smo jedina zemlja u okruženju zaista, ja kao onkolog to mogu da kažem, koje nema hospise, znači nema mesta gde će ljudi u završnim fazama svog života da provedu dostojanstveno poslednje dane, minute i trenutke, da ne bi time opterećivali svoju porodicu, da ne bi građani Beograda umirali u malim stanovima, okruženi sitnom decom, da ne bi tu umirali bake, deke ili obratno, da imaju dostojanstven prostor za to.
Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar koju sam, dok sam bila na tom mestu, predlagala da praktično sa onim knauf pregradnim zidovima vi možete da napravite tamo šta stvarno želite. Ja sam više puta tokom svojih izjava za vreme COVID-a govorila da jeste, da je to svemirski brod za mene jeste, jer dolazim iz klinike koja je stara preko 100 godina, sve je na senzor, sve je automatski, sve je uredno, sve je lepo, sve je čisto. Znači, najbolji kreveti, najbolje mašine, ventilatori, respiratori, kupatila, tuš kabine, toaleti, biohemijska laboratorija, dva multislajsna skenera, 6 pokretnih rengena. Dakle, sve što treba da krasi jednu bolnicu. Ja sam dugo razmišljajući i o ovom problematici onkoloških bolesnika i sve većem broju onkoloških bolesnika. Nažalost, prva smo među zemljama u Evropi po obolevanju i umiranju, konkretno govorim za svoju oblast karcinoma pluća. Možda bi se mogao rasteretiti Institut za radiologiju i onkologiju. Možda bi, ako bi se uzela laminarna komora koja nije skupa toliko i nije neprenosljiva, da se tu stavi, da budu to prostori za ljude gde će da primaju hemoterapiju. Naprimjer, to je moj predlog, ja se ograničavam od ovih drugih koji misle drugačije. Jer sam nedavno u jednom neformalnom razgovoru sa kolegom sa onkologije, pošto tamo u 3 smene ljudi dobijaju hemoterapije, čula da je on nabavio preko 30 stolica za bolesnike koji treba da dobiju hemoterapiju. Zašto bi se oni mučili i ležali po stolicama kad imaju ovde ovako lepe krevete? Kad neko kaže Batajnica... Onda pomislimo udaljeno, kako će ti pacijenti, teški pacijenti da dođu do tamo, gradski prevoz... To uopšte nije tačno. Znači, pre svega, nije više udaljen nego što je udaljena Bežanijska kosa, to je nekih 7 km, nego što je udaljen Zemun. I tu ne treba nešto mnogo da se uradi, treba samo malo dobre volje. Dajte 3-4 autobuske linije sa nekih ključnih tačaka grada Beograda, pa mi smo na kraju svi putovali, još smo putovali u vreme kad se Zemun radio i tako dalje. Išli smo ne više od sat vremena. Neko išao autom, kolima, autoputem, neko kao što sam ja išla i kroz Zemun i to stvarno nije problem. Naravno, za hitna kola da postoji žuta linija gde bi ljudi dolazili na to odredište. Znači, uopšte nije tačno, vidite, Beograd, praktično Zemun i Batajnica su se spojili. Tu je milion nekih privatnih firmi, milion svega. Među njima je i naša COVID bolnica. Prema tome, to znači uopšte nije istina da nije daleko. Da. Spominjete kako je sve na senzor, kako je sve novo, kako je to zaista izgledalo kao svemirski brod za vas. Vi kažete, vama istekao ugovor pre nešto manje od godinu dana. Poslednjih godinu dana, hajde da kažemo, ili poslednjih tih 10 meseci, je li neko ulazi u tu bolnicu? Ja nisam. Je li su tamo ti uređaji i dalje? Je li neko vodi računa o higijeni? Tamo je kolega. Koliko je opasno, koliko u stvari sve to gubi na kvalitetu i na upotrebnoj vrednosti ukoliko se sve to ne koristi, odnosno ukoliko se redovno ne održava? Svi ti uređaji, respiratori i ostala ta medicinska pomagala i tehnika. To ne znam da vam kažem da li je neko ulazio ili nije. Tamo je dugo vremena bio kolega pravnik koji je zaposlen u doba COVID-a. Znači, 2-3 puta je urađen popis sve te opreme koje je ostala iza nas. To je sve lege artis, sve su nalepljeni identifikacijni brojevi. Onako ono stanje kako smo mi napustili tog 17. juna, zatečeno stanje, tako je sve brojčano, stoji sad, ne znam za dalje, ali stvarno... Od medicinskih uređaja, mi znamo, i to se govorilo u to vreme, respiratori su bili nešto što se najviše koristilo. Šta još tamo postoji od medicinskih uređaja koji imaju svoju upotrebnu vrednost, a već godinu dana su iza brave? Pa evo, rekoh vam, tu su 2 skenera, znači Siemensova 64 slajsna skenera, koje su isto suvo zlato, na primjer, eto konkretno, oni bi mogli da se koriste za razne klinike i tako dalje. Imamo 6 pokretnih ultrazvučnih aparata, kompletno novu opremljenu biohemijsku laboratoriju. Imamo ono što je neverovatno i što je fenomenalno, 3 operacione sale, angiosalu koja služi za akutne koronarne sindrome, za akutne infarkte srca, tu smo plasirali stentove. Imamo prostor za hemodijalizu. Dakle, drugim rečima, sve sem porodilišta.
porođenog stola. I sve sem pacijenata, lekara, medicinskog osoblja. Sada smo u prelaznom periodu, još uvek nemamo, imamo vladu u tehničkom mandatu, imamo novog mandatara, nemamo još sastav nove vlade. Jeste pokušavali nešto sa pređašnjim ministarstvom? Je li ovo bila ideja koju ste sada izložili, je li ta ideja bila izložena samo u takvom nekom neformalnom razgovoru ili ste izlagali, je li ovo uopšte tema u nekim zvaničnim razgovorima sa predstavnicima Ministarstva zdravlja? Dakle, opet da vam kažem, nisam sagovornik za tu temu. Ovo što sam vama rekla jeste moje lično mišljenje kao nekoga stvarno ko voli tu bolnicu. I sad često prođem pored te bolnice sa velikom tugom i velikom setom što je ona tako prazna. Znači, ja zaista volim tu bolnicu i ona je toliko poslužila građanima Srbije. Tu je 24.000 najbolesnijih ljudi ležalo. Znači, mi nismo bili ti koji smo govorili, a nećemo ove, nećemo ove, nećemo stare. Tu su svi ležali, najteži bolesnici. I tu, znači, mi smo svoju misiju, što se tiče dela COVID-a, odradili na najbolji mogući način. Ovo su moja lična mišljenja i razmišljenja kao lekara. Ali pretpostavljam da bi neko trebalo da ima sluha. Dakle, nije potrebno da budete lekar pa da pomislite zašto nešto u što je uloženo 42 miliona evra, što izgleda najsavremenije, a znamo kako bolnice izgledaju, zašto to nema sada upotrebnu vrednost, zašto to niko ne koristi. Ja sam samo, ponavljam, običan lekar. Nisam ni činovnik Ministarstva zdravlja, nisam nikada bila član kriznog štaba. Bila sam kratko vreme, znači član radne grupe za COVID. Više to nisam. Ja ne znam na to pitanje da vam dam odgovor. Dobro, ja se nadate, evo, juče su se pojavile vesti i informacije da bi nova ministarka zdravlja mogla da bude Sanja Škodrić. Ona je sada na čelu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Da li bi to možda mogao da bude zadatak za prvog ministra ili ministarku zdravlja? Svakako, da. Svakako da. Nadate se tome? Ja bih to volela. Ja bih to lično volela da postoji bolnica koja će dalje da služi, znači, srpskom narodu. Da. Kažete, primali ste sve pacijente. Pretpostavljam da ima dosta i onih koji su život izgubili upravo u bolnici i u Batajnici. 2000 zaposlenih lekara je prošlo u više. I sestara. Turnusa, da, dakle, ljudi iz svih branši medicinske. Koliko je to sad za sve vas važno da to, eto, nije bilo uzaludna borba? Jako je važno. Jako je važno kad vi, recimo, vidite, ja kao taj njen prvi direktor, kad vidim da je, znači, o našoj bolnici su snimane reportaže, znači, dolazila je Nacionalna televizija Rusije, prilog o našoj bolnici je gledala 24 miliona Rusa, Nacionalna televizija Francuske, Bugarske, Norveške i oni su, znači, bili prijatno iznenađeni kako smo se mi organizovali. Jer, znate, COVID je bio smrtna bolest, imao je više svojih mutacija, u jednom danu smo primali 120, 130, 180 ljudi. To je, ja ne znam, to je non-stop bilo tu frekventno na ovom našem hitnom prijemu. Non-stop su ljudi ulazili, izlazili i tako dalje i tako dalje. I naravno, da vas čini srećnom i zadovoljnom, kad vi znate da ste mogli maksimalno što ste mogli u datom trenutku i vremenu da priuštite vašem pacijentu, a to je da legne u čist, civilizovan krevet, ustanovu i da ima svoj ventilator. Znate, ja sam puno pričala i sa tim televizijskim ekipama, konkretno iz Norveške, gde su ljudi iz, na primjer, iz Belgije, koji su sve bili kod nas, morali da odlaze u Nemačku. Ove, nisu imali više respiratora. Njih su helikopteri prenosili u Nemačku na respiratore, a mi smo sve to imali ovde u našem Beogradu, odnosno u našoj Batajnici. E pa nadamo se, evo, kao što rekao, da će novo ministarstvo imati više sluha, a da ste vi u stvari sve to svoje iskustvo sačuvali. Pokazuje i ovaj udžbenik koji, evo, teško mogu da držimo rukama, koliko je težak, koliko je sadržajan. Kažete COVID-19, sva njegova lica. Sabrali ste sve radove, sve vaše kolege, evo, i suze su vam krenule, da, sve vaše kolege su u stvari u ovom udžbeniku podelila svoje iskustva i sve ono kroz šta ste prošli tih nekoliko COVID godina. Jeste, ovako, zahvaljujem i na tom pitanju. Dakle, mi smo u martu mesecu 2022. godine na moju inicijativu napravili prvu svetsku konferenciju o COVID-u.
pošto je to, kao što znate, bilo vreme najgoreg delta talasa, nije bilo kontakata, nije bilo predavanja javnih. Mi smo to napravili u živoj verziji i na Zoom platformi. Znači, ukupno je bilo 33.000 učesnika živih prisutnih na jednom mestu, negde preko 1.700. Obradili smo 672 teme i moram da kažem da je to projekat COVID bolnice Batajnica. I ovo što ja držim u rukama, jeste, vi to doživljavate kao projekat bolnice Batajnica, ove bolnice o kojoj govorimo i koje rekla, sada zarasla. Znači, to nije roman, to je udžbenik koji je namenjen za poslediplomsko usavršavanje lekara i za studente. I autori su naučnici i nastavnici i saradnici Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. I svi oni su, 90% njih je zaposleno u Univerzitetskom kliničkom centru Srbije, a ostatak autora jesu nastavnici Medicinskog fakulteta. Tu su, znači, sadržani, kao što samo ime kaže, svi aspekti COVID-a, od bazičnih, znači, virusologije, epidemiologije, do celokupne interne, celokupne hirurgije, pedijatrije, očnih bolesti i tako dalje. Sve što smo videli da ima veze sa COVID-om. Upravo tako, ne samo način kako se lečio COVID, ne samo ono što vam je COVID doneo kao nove nepoznanice, već i kako su ostali segmenti medicine funkcionisali u vreme COVID-a. Tako i kako smo se organizovali u vreme pandemije. Tako je. Znači, to je praktično bio produžetak te naše konferencije. Znači, mi smo izdali i jedan abstract book, jedan udžbenik na 552 stranice, znači, gde su bili autori radova ljudi iz čitavog sveta, znači, iz Azije, Afrike i tako dalje. Imali smo live uključenje sa svim kolegama znamenitim. Prvo, ja sam na mojoj sesiji bila sa Kinezima, druge kolege su bile uključene sa Italijanima, sa čuvenim profesorom Graselijem iz Bergama, koji je najviše prve inpute o COVID-u dao i tako dalje i tako dalje. To je znači, iz oblasti infektologije, hirurgije. Znači, to smo raspravljali, o tome pričali i to praktično sam zamolila sve moje saradnike da to što su prezentovali na tom kongresu uobliče i da u jednoj formi srpskog jezika, kako to zahtevaju propozicije pisanja udžbenika, to stave na papir i tako je to izašla knjiga od 900 strana. Da, vi ste sve ovo pretočili u ove korice. Na početku emisije sam rekla, pre 4 godine, na današnji dan, to je bio onaj dugačak vikend kada smo prvi put bili zarobljeni od petka u 17 sati do ponedeljka u 5 sati, pa sad možemo samo da se setimo kako je to izgledalo. Ali hajde nam vi recite, šta je to kada ste pročitali sve ovo, kada ste prošli kroz sve to, kroz šta ste prošli u bolnici i Batajnica. Šta smo morali da naučimo iz tih COVID bolnica? Čini se, evo, pokazuje vreme da nismo baš savladali najbolje. Pa da vam kažem, to vreme koje je bilo za COVID je bilo najbolje vreme za kad su postojale ove bolnice. Znači, apsolutno je bila opravdana njihova svrha i namena u datom trenutku. Mislite, te investicije oko kojima se također spekuliše? Nemojte mene to pitati. Nemojte mene, molim vas, to da pitate. Ja sam doktor običan koji radi za običnu platu. Ja to stvarno sa tim ne handlujem. Niti sam jedan živi ugovor potpisala na tu temu, ni opremi, ni o svemu. Ali to ne mora da znači da one treba da, kako ste rekli, zvrlje prazne, nego neka te bolnice, znači, nađe im se neka namena. Evo, rekli smo, palijacija, onkologija, može da bude i porodilište, može da bude neki research centar, može da bude, ne znam, starački dom, vrtić, obdanište. Znači, imate tri odvojene celine, tri odvojena objekta koji ne moraju da budu nužno povezani. Može da funkcioniše svaki kao odvojena celina. Još jednom kažem, evo zadatka za novo ministarstvo zdravlja. Vama, doktorka, hvala mnogo što ste bili moja sagovornica. Doktorka Tatjana Adžić-Vukičević, dobro poznato lice iz tih COVID dana, bila je moja sagovornica.